Za Aleksinac ne govori. Džermina Nikolić iz Kormana. iz etno udruženje Korman. Drugo veče festivala. Imamo goste iz Narodnog pozorišta Beograd. Ponovo lepa gozba. Svaka čast kako doliko i kako se treba da se predstavimo. Džermina, šta večeras ima ovde na meniju? Pa evo imamo najpre predjelo, tu ima ruska salata sa makaronama, razne su pomešate stvari. Šta je ovo? To su kuglice od kajmaka, evo domaći suhomesnato. Imamo pitu vazdušastu, imamo razne rolate, ovo je posne štanglice, kiflice, imamo razne banice. To je vaš specialitet. Prpek. Jao, pa kako ste nazvali ovo? Prpek. Prvi put čujem. Pohovani kačamak. Punjene paprike. Ovdje šta ima? Ovdje ima pasulj. Lepo, ovo mi. Sarme. Turšija već stigla u Kormanu. Jeste. Koliko vidimo ovdje. Imamo ko posti ribu, imamo pečenje, razne deserte, kuvana pšenica sa orasima. I onda... Neki izvoli. Ja pitam čuveno pitanje, ima nešto da nema? Pa dobro, mislim da smo sve obuhvatili i bi da će da imaju da se lepo ugoste i za slade i tako.